Dobro jutro, ja sam Marijana Marković, a vi gledate jutarnji program Televizije Naša Balkan i emisiju Uz jutarnju kafu sa Marijanom. Pre nego što vam predstavim svog prvog gosta, napravit ću uvod u temu o kojoj ćemo pričati. Prvi štrajk prosvetnih radnika iz javnih škola u Los Angelesu od 1989. godine, više od 30.000 prosvetnih radnika je protekle nedelje štrajkovalo tražeći povećanje plata kao i bolje uslove za učenike. Štrajk pogađa preko pola miliona učenika osnovnih i srednjih škola. U Atini je policija suzavcem rasterala stotine prosvetnih radnika koji protestuju na ulicama protiv odluke vlade da promeni procedure vezane za zapošljavanje u javnom sektoru. Oko 2000 prosvetnih radnika je marširalo kroz centar Atine tražeći da vlada povuče, kako kažu, monstruozni zahtev. Nastavnici smatraju da u državnim školama nema dovoljno osoblja i zahtevaju otvaranje stalnih radnih mesta za nastavnike. Protekle nedelje u generalni štrajk su stupili prosvetni radnici na svim nivoima obrazovanja na Kosovu i Metohiji. Oni zahtevaju povećanje koeficijenata plata u novom zakonu o platama za 30% i odlučni su da štrajkuju do ispunjenja zahteva. U ponedeljak je trebalo da počne drugo polugodište ove školske godine. A štrajk prosvetnih radnika u Srbiji traje od 17. marta 2017. U septembru te godine predsednik i premijerka Srbije najavljuju povećanje plata prosvetnim radnicima. Sledeće godine u septembru 4 prosvetna sindikata najavljuju skraćenje časova na 30 minuta, dok se ne uvaži njihov zahtev da svi prosvetni radnici sa završenim fakultetom budu u 9. platnoj grupi u prvom razredu. Onda slede novi pregovori sa Ministarstvom prosvete i dogovor u oktobru da zarada bude 50% viša nego u javnim službama, što je i bio povod za obustavu štrajka. Posle toga prosvetari poručuju da su iz medija saznali da će im plata biti uvećana za 9%, što je, kako ocenjuju, neprihvatljivo. Zatim novi štrajk i skraćenje časova krajem godine. Prosvetari nastavljaju da traže poboljšanje materijalnog položaja i uvođenje platnih razreda i grupa, ali tvrde da nadležni u državi na njihove zahteve ćute. Sa druge strane, nadležni poručuju da nema razloga za proteste. Predstavnici svih prosvetnih sindikata su najavili da će radikalizovati proteste u 2019. godini, ukoliko država i dalje nastavi da ćuti na njihove zahteve. Moj gost u prvom delu emisije je predsednica Unije sindikata prosvetara Srbije Jasna Janković. Jasna, dokle se stiglo sa pregovorima prosvetnih radnika i resornog ministarstva, s obzirom to da u martu ističe kolektivni ugovor? Dobro jutro, pre svega vama i vašim gledalcima i hvala što ste me pozvali na kafu, eto da malo razmotrimo ove teme. Sve ovo što ste rekli pokazuje da imamo mnogo tema za ovo vaše prvo jutro, shvatila sam. Želim svu sreću. Hvala. Ono što ste pitali, dakle, dokle su stigli pregovori, pregovori su stali 4. oktobra 2018. godine i od tada ne mrdaju. Od tada nismo pozvani ni na kakve razgovore i ovo je apsolutno tačno. Iz medija smo negde početkom novembra, recimo, saznali da neće biti platnih grupa i razreda, iako smo insistirali da se 6 meseci o tome pregovara. Šta se to umeđu vremenu desilo, ne znam. Dakle, šta se desilo između 4. oktobra i 4. ili 3. novembra, to je praktično mesec dana, ko je to procenio da sve ono što smo mi razgovarali sada više ne važi i da je palo u vodu. Takvu informaciju nemam i niti sam dobila odgovor na to pitanje, ali smo u više navrata do kraja 2018. želeli da se vratimo za pregovarački sto. Naime, primjena platnih grupa i razreda po trenutnom odložena je za 1. januar 2020. godine, ali to je kratak period, to ništa ne znači. Znate, jer vi ako se setite novembra 2019. da će nešto stupiti na snagu januara 2020. vi već nemate vremena. Nama se to već nekoliko godina unazad upravo dešava sa posebnim kolektivnim ugovorom. Dobro. Htela sam da vas pitam još jedno pitanje. Da li je ministarstvo ispunilo neke od zahteva prosvetnih radnika od tada do sada? Nekoliko je bilo naših zahteva. Ja moram da se vratim sada i ranije, ne na 17. nego na 2014. godinu, kada su prosvetni radnici bili u najvećem zapamćenom štrajku u istoriji prosvete u Srbiji, koji je trajao 5,5 meseci. Dakle, negde od novembra 2014. do kraja aprila 2015. godine. I sada kad govorimo o zahtevima, onda ipak moramo da se vratimo na te zahteve koji su i dan danas na stolu. Naime, potpisan je jedan sporazum, nazvali smo ga rešenju spornih pitanja,
nadajući se da ćemo posle 5,5 meseci makar neko pitanje rešiti, sporno, je li tako? Naravno, nismo bili... A šta podrazumete po tim sporno pitanje? Da, nismo bili romantični pa mislili da će sve moći da se reši, ali eto, avaj, nije se rešilo ništa. Dakle, ono što su dve stvari zbog kojih štrajkuju prosvetni radnici, prva nije novac. Prva je kvalitetnije obrazovanje za svu našu decu, a druga je novac. Dakle, kada kažem novac, ja ne mislim isključivo na plate prosvetnim radnicima, iako je to naravno legitiman zahtev, svaki sindikat se bori za poboljšanje materijalnog položaja svojih zaposlenih, već je to u stvari veće ulaganje u obrazovanje. Mi smo trenutno na samom začelju ulaganja u obrazovanje kad je u pitanju Evropa. Mi se stalno pozivamo na to kako je u Evropi, a mnogo i najviše vole ovi naši. Jel imate neke informacije koliko kaskamo za obrazovanjem, sistemom obrazovanja? Mislite koliko decenija ili? Znači, dotle smo došli. Dakle, naši pretpostavljeni, mislim na ministarstvo, na vladu, uvek se pozivaju na te neke skandinavske modele. I meni je to, ne znam, da li mi je... Možete malo da mi objasnite taj skandinavski model. Da li mi je smešno ili mi je tužno? Znate kako? Ajde da uzmemo taj slučaj Finske, pošto naš ministar često, aktuelni ministar, govori o Finskoj. Ono što je osnovna razlika između finskog i srpskog modela jeste što finsko društvo veruje u finsko obrazovanje. Dakle, taj model vere u obrazovanje, vere u ono što rade ljudi u obrazovanju, vere da jedno dete kada nešto nauči, to sutra može da naplati, da bolje živi, e to je model finskog obrazovanja. Kakav je model kod nas, znamo. Dakle, model koji zagovara da su nastavnici protivnici roditelja. Dakle, da su nastavnici suprotstavljeni roditeljima, što je potpuno besmisleno. Znači, ja se zalažem za to, ne ja kao ja, nego sindikat Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, za nešto što je plasirano pre 10 godina. Razredni starešina i nastavnik kao treći roditelj. Dakle, kada dete pošaljete u školu, vi naravno ne možete sada nadzirati, može ono imati telefon i od prvog osnovne, može imati i u predškolskom, ali prosto vi ste ga prepustili nekim ljudima koji tamo sede. Dakle, sama postavka toga da se pravi zavadi pa vladaj, sad ćemo da zavadimo ove, sad ćemo ove, pa ćemo onda ove protiv ovih i na kraju svi su sa svima zavađeni, dovodi do toga da mi nikuda ne idemo, poput nekog kućnog ljubimca jurimo sopstveni rep, je li tako? Mada ne vidim da smo mi i čiji ljubimci, iskreno. Nijedne kuće, bar ne ovde. Tako da, govoriti o finskom modelu u Srbiji, to znači ili želite da pričate ono što je bajka, znači onako prosto, eto, želite da bajkovito predstavljate obrazovanje, ili niste dovoljno informisani. Ja mislim da ovo drugo definitivno nije i da oni koji rade u ministarstvu vrlo dobro znaju kakva je razlika između finskog modela, gde vi morate da aplicirate sa najboljim ocenama da biste ušli u taj sistem. Dakle, najbolji od najboljih tamo postaju nastavnici. Finski model koji nema nikakve provere. Zbog čega? Pa to su visoko obrazovani ljudi koji rade svoj posao. Finska koja nema zvono, Finska koja ima grupe predmeta za koje se deca odlučuju, Finska gde u prelepim raznobojnim sa ormarićima raznih boja, na stolicama raznih boja, deca sede sa tabletima i koliko ih ima u odeljenju, zamislite, 14 do 17. Zamislite vi, a mi to ne znamo, a kod nas je bilo 30 maksimalno, a od ove godine školske 33. Zato što mi podržavamo finski model. To znači da ima dovoljno dece u školskim klupama? Ne, to znači da hoćemo da se otarasimo prosvetnih radnika, to apsolutno to znači. Jer ako vi znate da sa 33 dece na jednom mestu, bez obzira, ja ne znam stvarno sada kome je gore, mislim zaista, moram da tako upotrebim tu reč, da li onima koji rade u predškolskim ustanovama, to su naše kolege, deo Ministarstva prosvete, iako su plaćeni potpuno drugačije, ali to je sada tema koju ćemo možda otvoriti. Dakle, oni koji rade i sa 40 učenika, to jest đaka, malih ili predškolaca ili kako ih zovu, oni koji rade od prvog do četvrtog, koji treba da ih opismene, pa sad imaju 30 i nekoliko, ili u srednjoj školi gde
sedi 30 i nekoliko, pa onda, znate, posle drugog časa imate 20 i nekoliko, a do kraja šestog časa nemate ni 10, zato što je, znate, već njima dosadno, jer su im rekli da škola treba da bude zanimljiva. Znate, škola je jedno mesto gde se mi šalimo, igramo, a ovi neki ljudi tamo pričaju da mi treba da učimo. Htela sam se vratim na ovu temu vezanu za platne razrede i to. Ministar Mladen Šarčević u decembru mesecu rekao da su prosvetni radnici imali 4 povećanja plate u poslednje 2 godine. Ministar Šarčević bi trebalo da zna da računa. Ja mislim da je on profesor geografije, istina, je li tako? Ali sad što se tiče računanja, ovo je jedno jednostavno računanje, pa sad da razložimo to. Dakle, vidite, desilo se 2014. godine pre nego što smo stupili u taj veliki štrajk nešto što se nikada nije desilo, a to je da je prosvetnim radnicima smanjena plata. Dakle, kada su 2008. na kraju godine se povećavale plate, pa je zdravstvo dobilo ovoliko, socijalni radnici ovoliko i tako dalje, došlo se do prosvete i 2008. rečeno, znate šta, nemamo za vas, vas je mnogo, nas je uvek mnogo, nas je uvek premnogo, mi smo uvek balast. Mogu da vas prekinem samo na trenutak, šta znači to mnogo, koliko vas je sada, koliko je prosvetnih radnika zaposleno? Koliko nas je sada, sigurno nas je mnogo manje nego tada, ali ajde da gledamo koliko nas je sada. Dakle, vi imate danas... Ja sam negde pronašao informaciju da vas ima negde oko 150.000 sa fakultetima. Da, moguće da je ta informacija tačna, mada tu brojku zbog specifičnosti posla mi ni ne možemo da kažemo, jer nas u osnovnim i srednjim školama ima 85.000 normi koje pokriva negde oko 99.000 nastavnika, što znači nemaju svi punu normu. Sad ne znam šta ćemo računati, ali neka računamo to. Preko toga ide jedno 25.000 onih koji rade u predškolstvu i preko toga su oni zaposleni na fakultetima. Znači, može biti, danas je negde blizu 140.000. Znači, to je taj... Dakle, tada je plata smanjena 2014. a nije povećena od 2008. Dakle, 6 godina ništa. I onda 2014. Nikakva povećanja, pa zatim na tu smanjenu platu, dakle, to se uči od 1. do 4. Znači, na smanjenu platu kad povećate 4%, to vam nije ono kad ste... dok niste smanjili platu, ali tako? Pa onda povećavate 6, onda povećavate 10, ove godine još uvek ne, ali nadamo se da će biti januarska povećana, pošto je dobijemo tek u februaru, pa još uvek, je li tako, 9%. Ali šta tu nije uračunato? Ono što i sama država priznaje, a to su troškovi, odnosno inflacija. Dakle, ta neka od 2,5%. I sad vi to sve kada plus, minus, puta, podeljeno i tako dalje, dobijate da je u odnosu na 2008, dakle na 2008, plata povećena negde oko 5%. A danas je, znamo koja godina. Dobro. Dobro, znači... Toliko o matematici. Dobro. Htela sam da dođemo i do ove teme kad smo već pomenuli za vaspitače u vrtićima. Oni su također nezadovoljni, ali je planirano povećanje plate od 7%. A iz samostalnog sindikata predškolskog vaspitanja i obrazovanja smatraju da vaspitači sa 7. stepenom stručne spreme treba da budu u 9. platnoj grupi, kao i nastavnici sa razrednim starešinstvom, jer rade sličan posao. Oni traže povećanje od 15% ili će stupiti u štrajk. Moje pitanje je u kom smeru ide naše društvo ukoliko deca ne idu u škole, a nastavnici svoja prava traže ispred vlade. Mislim da svako ko je ovo čuo, a i valjda živi u Srbiji, zna u kom smeru to može da ide. Zato što smo mi, koji radimo u prosveti, često predstavljeni kao neki razmaženi ljudi koji, eto, hoće stalno da štrajkuju. Eto, vi štrajkujete, nećete da radite. Eto, deca ne idu na časove i tako dalje. I postavljamo se kao neko, umesto da budemo stub društva, što valjda jesmo, bar bi trebalo da budemo, kao neko ko praktično ruši stubove društva, što je jedna izuzetno opasna teza, jer praktično postavlja svakog prosvetnog radnika
na njemu crta nekakvu metu. Ta meta, naravno, ne mislim u pravom značenju i smislu reči, ali metaforično on može biti meta napada svakog roditelja koji će reći ti si kriv što moje dete ne ide u školu. Dakle, prosvetni radnik je kriv, a ne onaj ko o njemu treba da brine, a to su vlada i ministarstvo. I sada kad je u pitanju predškolstvo, evo zarad ovog vašeg velikog auditorijuma, treba reći da predškolci jesu sa nama u Ministarstvu prosvete, ali njihovo finansiranje jeste stvar lokalne samouprave. Dobro. Sam taj način dovodi do jedne histerije opšte, jer oni su praktično u dva ministarstva, Ministarstvu prosvete i Ministarstvu državne uprave lokalne samouprave. Zašto je neko... Ali je Ministarstvo prosvete svakako nadležno za njih? Za novac ne. Dobro. Ono je nadležno za planove, programe, za spoljašnje vrednovanje, sve to stoji, ali za novac ne. Sad, ko je to tako rekao i ko je to smislio, stvarno ne znam, ali poručujem da je to izuzetno loš model, pre svega što su oni ljudi raspolućeni na dva ministarstva. Drugo, što svaka lokalna samouprava, ovo je preporuka za 7%, to nije njihovo povećanje. Mm-hmm. Dakle, kad vi nekome nešto preporučite, onda niste sigurni da li će on prihvatiti vašu preporuku. To povećanje može biti nula, bez povećanja, ali to ćemo videti i da. Mislim da ćemo se time morati da pozabavimo od sledećeg meseca, kad vidimo uopšte ko je koliku platu dobio. Htjela sam da vas pitam, šta se podrazumeva pod tim kada prosvetni radnici najavljuju radikalnije proteste u ovoj godini? Svakako se ti protesti nekako podrazumevaju, čini mi se, ali šta je prvo? Šta se prvo dešava? Prvo se dešava da pokušate da se dogovorite. To se uvek dešava kod nas, zato što eto, mi svojim primjerom dajemo model jedan ponašanja našim učenicima. Apsolutno smatram da je jedino moguće vaspitanje preko modela, nikako drugačije. Dakle, vi možete detetu da pričate kako apsolutno nije dobro konzumirati cigarete, recimo, da je to jako loše za pluća i za zdravlje, onda se okrenuti i zapaliti cigaretu. Šta ste sad vi njemu poručili? Znači, pričaš šta god hoćeš, ali bitno je šta si uradio. Naravno, dete će se sigurno više ugledati na ono što radite, a ne što govorite. Dakle, modeli ponašanja. Model ponašanja uvek je pokušamo da se dogovorimo. Mi smo s jedne strane vlada i naravno ministarstvo s druge strane. Mi imamo naše zahteve, oni nešto ponude. Kako izgleda to u Srbiji? Mi imamo naše zahteve, ali oni ništa ne nude. Znači, ništa ne nude, nekada ni ne zovu. Evo, rekoh ja, od 4. oktobra se ništa ne dešava, niko nas nije pozvao, nisu čak ni obavestili da ono što smo se dogovarali više ne važi. Uglavnom, kad to više ne bude aktuelno, kad vi čekate neko vrijeme, kao što sad mi čekamo od oktobra, sad je već, znamo, skoro februar, šta se onda dešava? Onda pokušamo da vidimo šta je to najuputnije da se radi. Da li je to neki protest prvo, da li je to najava protesta, da li je možda neki štrajk upozorenja. Dakle, stepenasto idemo u nekakvu radikalizaciju. A radikalizacija, zna se šta je to je, kad nema časova. To je to. To je to. Znači, ipak najavljajte da će idemo, biti... Idemo u stvari ka tome da pokušamo da se dogovorimo, zato što smatramo da iako su odloženi za 2020. platne grupe i razredi, jesu najpravedniji model trošenja državnog novca i smatramo da treba i da imamo veliku odgovornost da to profunkcioniše. Ova država to odbija, ne odbija samo sada, ona je to odbila i ranije, jer nekako ne može pravedno da podeli novac, zato što nekoga voli više, a nekoga manje. Znate. Kako to? Pa eto, vidite, državne agencije mnogo voli od država, elektrodistribuciju mnogo voli, pošte mnogo voli, tako javna preduzeća mnogo voli, a koga ne voli, mislim, možda ona voli, znate, u srcu, ali ne pokazuje, to svakako jesmo mi iz obrazovanja i mislim to svakako jeste i zdravstvo, jer vidimo šta se dešava oko nas. Mislim, prosto živimo ovde pa nekako shvatamo i uvek nas je mnogo, znate. Uvek je to nešto sad, eto. Da vas je manje, što bi to bilo divno, a ja ne želim da nas bude manje, pre svega zbog toga što ako nas bude manje, onda će dece biti mnogo manje, a dece već nedostaje.
a drugo, ne treba da nas bude manje, nego odeljenja treba da budu manja, a nas treba da ima više. Hvala na odgovoru. Htela sam još jedno pitanje. Što znači kada kažete da nikada više obrazovanje u Srbiji ne vredi manje? To sam čula. Da. To je neka parola. Pa jeste, vaša. jeste. Pokušavamo da kažemo da ipak negde treba da postoji prag našeg propadanja. Aha. Taj prag propadanja neka bude zaustavljen danas. Jer ako ga zaustavimo sutra, preksutra, kroz godinu dana, kasno, znate, treba će nam 5 puta više vremena da sve to nadoknadimo. I to obrazovanje ne samo malo vredi što se tiče novca, plata, zarada, nego malo vredi uopšte što se tiče tih diploma koje se dobijaju, znate. Jer nekako bojim se da iza toga što piše ne stoji to što treba da se zna. Dakle, i zato obrazovanje vredi manje. Vredi manje u skoro svim izjavama poput ove nema razloga za štrajk. Dakle, neko procenjuje, neko ko ne bi smeo da se bavi uopšte sindikalnim pitanjima, znate, procenjuje. Ili sam čak čula, sindikati prosvete su krivi što se nisu uveli platni razredi. To je mene iskreno šokiralo, zato što sve mogu da zamislim, ali da sam ja tamo sedela i pričala jedno, a da mene neko nije razumeo, pa jeste, ja pretpostavljam da tamo svi ljudi, govorim tamo, jer mi smo pregovarali sa više ministarstava, dakle, pre svega ministarstvo prosvete, ali da se razumemo, ministarstvo prosvete se ne pita za novac. To zaista treba otvoreno da se kaže. Mislim, dobro, ja verujem da to ljudi znaju. Da. Dakle, Ministarstvo financija koje je moralo sve to da aminuje, Ministarstvo državne uprave koje je pravilo zakone i, zanimljivo, u septembru mesecu dok smo pregovarali, tu je bio i MMF. Pa smo mi nekako posredno dolazili i do MMF-a, mislim, do tih informacija koje su dobijali oni na tim sastancima. I zamislite moje otkrovenje, i lepo kaže naš narod, svakoga dana čovek nešto novo nauči, pošto sam ja bila sigurna da je MMF naš najveći zlotvor. Dakle, da je MMF taj koji kaže ovima smanji, ovima povećaj, ovima daj, ovima nemoj, ove volim, ove ne volim. U stvari konci se vuku. A u stvari, vidite, tada smo dobili odobrenje od MMF-a za uvođenje platnih grupa i razreda. James Roof je to otvoreno i rekao na sastanku, nama otvoreno to preneli. Mi naravno izašli u mediji i rekli, James Roof se pita da li je moguće da je prosvetnim radnicima malo 35%. Mi šokirani, naravno da nije malo 35%. To je apsolutno ovog momenta dovoljno da dođemo do nekog nivoa. I na kraju, posle svega toga, ja ne znam sad šta su naše vlasti objasnile MMF-u. U stvari, ja ne znam ko tu kome šta objašnjava. Taj veći deo tu nisam pronikla, moram da priznam. Već smo pričali o tome kakav je sistem obrazovanja u našoj zemlji. Šta je ono što je preko neophodno da se promeni u sistemu iz ugla prosvetnog radnika? Jer ste vi pre svega prosvetni radnik? Da. Da, ja sam prosvetni radnik već 28 godina i sada čini mi se da sam pozvana da mogu da kažem šta to treba da se promeni i šta to nije dobro. I nekako ono što radim i ti neki moji đaci koji su sada naravno već odavno i sami na nekim svojim poslovima, imaju svoje porodice, čini mi se da su razumeli ono što sam im ja govorila sve vreme kad sam ih učila, a to je da misle svojom glavom. Dakle, mi u prosveti moramo da napravimo model obrazovanja gde ćemo decu učiti da misle, gde ćemo decu podsticati da misle. Da biste podstakli da dete da misli, morate pre svega biti misleći čovek. Dakle, sad se vraćamo i na to ko radi u srpskom obrazovanju. Ako vi na čelo jedne škole postavite nekoga čiji je cilj drugi mandat, čiji je cilj treći mandat, četvrti, peti, dakle, čiji je cilj da doživotno bude direktor neke škole, bez ikakvih ambicija da se suštinski bavi životom u školi, onda će sigurno taj čovek ispod sebe imati one koji mu govore ono što on želi da čuje. Lepa kosa, lepa garderoba, jel' tako? Lepa šminka, kao da je to pobogu bitno. A na drugoj strani mi nekako se odričemo mladih ljudi
odričemo se te sveže krvi, tih ljudi koji su zaista željni i voljni da se uhvate u koštac sa srpskim sistemom. Dakle, prvo je da to budu kvalitetni ljudi koji će decu učiti da misle. Dakle, moramo da promenimo i sistem, i planove, i programe i moramo da dovodimo najbolje ljude. Drugo je da dovodimo mlade ljude. Naš sistem obrazovanja je star 43 godine. I od tada... I sve je stariji. A da. On je sve stariji. Zato što, eto, i ta zabrana zapošljavanja i sve to nekako... Sve smo mi to nešto kolateralna šteta u svemu tome. Dakle, svakako te stvari. Naravno, ne bi bilo loše kada bi profesori bili motivisani. I zato, između ostalog, mi insistiramo na platnim grupama i razredima. Dakle, sedmi stepen, na primjer, idemo sada, sedmi stepen, svi koji su sedmi stepen, nas ima 69,7% u sistemu obrazovanja sa sedmim stepenom. Dakle, oni su svi u jednoj početnoj poziciji istoj, ali neki žele ambiciozno da postanu savjetnici, viši savjetnici. Preći će u bolju platnu grupu. Zatim će imati naravno i veći novac. Dalje, neki žele da budu razne starešine. Drugi ne žele. Prosto nemaju, ne vide sebe u tome. Treći, ostvaraju fantastične rezultate sa svojim učenicima. I tako će preskakati grupe. Tako će preskakati grupe. Mogu da preskoče i razred, zašto da ne? I samim tim stiču motivaciju da rade sve bolje i bolje. Jer ovako svi imaju istu platu, pa postoji mogućnost da se eventualno ta plata uveća po zakonu o radu, ali o tome odlučuje direktor. Znači, direktor je taj ključ, rekla bih toga, i direktor je po ovom zakonu sada... U 11. platnoj grupi, je li tako? Što je on u 11. platnoj grupi, što je nas to šokiralo, to bez daljnjeg, što bi ovog momenta svim direktorima plata bila povećana negde oko 50 i nešto posto, da su stupili na snagu platni razredi, ja bih rekla da je to neverovatno i mi o tome nismo pregovarali, da se razumemo, zato što je to mesto direktora, u stvari mesto rukovodioca. Znate, oni su ih tretirali kao nekoga, recimo, ko je direktor bolnice koja ima 500 zaposlenih i ne znam, možda 1.500 kreveta. Razumete me? Isto tako su tretirali jednog direktora koji je direktor tamo gde ima 5 đaka. Ili 10 đaka. Eto to. Ok, to je sad Ministarstvo državne uprave radilo. Mi smo rekli to je stvarno potpuno besmisleno. Ali druga stvar koja je njima omogućena im je zakonom. Dakle, ovo nije stupilo na snagu, a zakon jeste. Oktobra 2017. godine. Po kome u stvari sve direktore u Srbiji, a njih ima u školama 1760, znači sve direktore u Srbiji, postavlja i razrešava jedna osoba. A ko je ta jedna osoba? A ta jedna osoba jeste ministar prosvete. E sad, šta da kažemo? Rekli smo ministre da to neće biti dobro. Jel? Znači, neću ja da likujem zato što znam o obrazovanju koliko znam. Prosto, znate, kad ste u nečemu 28 godina hteli, ne hteli, mnogo toga znate. Čak i da ne želim, a želim da znam. Već smo hteli da nekako budemo partneri ministru kad je donosio taj zakon, a njegovo objašnjenje zašto je to tako, zašto on sad sve razrešava i naravno postavlja, a ne nastavničko veće, a ne školski odbor, jeste u stvari bilo da će on one direktore koji ne rade dobro smeniti. Dakle, taj princip smenjivosti je nekako bio njemu cilj. Neću ja sada u to ulazim da li je to bio cilj, da li nije bilo, da je bila centralizacija, da li šta. Mislim, sada prosto hoću da kažem da mi posle godinu i evo nekoliko meseci već vidimo da to nije bilo dobro. Da u par navrata smo imali situaciju da mi nismo... Prosto znamo kako stvari funkcionišu. Ne možete vi, bilo ko, ne može Superman, Batman i još neki junaci u jednom liku ne bi mogli da postave i da pročitaju karakteristike 1760 direktora. Od toga je svake godine redovno reizbor jedne trećine. Pa sad, jel, to je skoro 600 računamo. Već mu se ta dokumenta donose. Dva puta se već desilo da je njemu doneto na potpis nešto sa čim se on čak lično posle i nije složio. Dakle, lično se nije složio.
sa postavljanjem direktora gimnazije u Bačkoj Palanci. Tako da smo mi tu najavili velike proteste, ali to se rešilo tako što je ministar pročitao karakteristike direktorke gimnazije i rekao nema razloga da ona ne bude direktor. I to se isto desilo sa direktorom u Krnjevu kod Velike Plane, gde je u stvari ministar praktično shvatio da treba da imenuje toga koga su želeli zaposleni. Pazite, to je vrlo važno da kažemo da koliko god su to članovi sindikata Unije, sindikata prosvetnih radnika Srbije, mi se zaista zalažemo za ličnu odgovornost svakog čoveka i svakog kolektiva. Znači, ako neki kolektiv želi osobu tu i tu, ko sam ja da kažem, ne, ona vama nije dobra. Ja znam ko je za vas dobar. Ali po tom modelu ne bismo smeli da vaspitavamo ni svoje đake i decu, a kamoli da se tako ophodimo prema odraslim ljudima. Dakle, ovo nije dobro. Ovo bi trebalo da se promeni. Želimo da se to promeni. Stalno govorimo. Mislili smo da će kroz izmene i dopune to možda biti promenjeno, ali one nisu stigle na skupštinskoj proceduri, nisu stigle na red. Pa sad, šta će s tim biti, ja zaista ne znam. A mislite li da ćete uspeti nešto da promenite? Kakva je energija? Kako... Znate kako, to je u Srbiji nekako opet individualna stvar. A što se tiče Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, ona uvek ima energiju koja dolazi iz nekog njenog dela. Znate, to je dobro. Kada imate 30.000 ljudi, nikada ne mogu svi da se predaju, a nikada ne mogu svi da budu u punoj snazi za proteste i štrajkove. I recimo, evo sad u četvrtak, dakle danas je ponedeljak, sad u četvrtak, Gornji Milanovac je, eto, ta naša energija, koja u 12 sati naši članovi u Gornjem Milanovcu prave protest. Sad će to možda nekome izgledati čudno, zato što se krši i zakon o radu i poseban kolektivni ugovor, ali bore se da im se isplati naknada za prevoz. Dakle, bore se da im se isplati naknada za prevoz. Neko bi iz neke zemlje koja je iole normalna rekao, čekajte, ali ako je po zakonu, ne, ovde čak i što je po zakonu, to one koji su na vlasti ne zanima, jer naše kolege iz Gornjeg Milanovca godinu dana ne mogu da dođu do gradonačelnika da pokušaju s njim da se dogovore, čekajte, stanite, zašto to radite, sudski sporovi će dovesti do toga da sve bude 3 do 5 puta skuplje i tako dalje, ali ne, mora se ići u protest, mora se ići u štrajk. Za to neko osnovno pravo. Ja ne znam šta će još da nam se ukine, pravo da dišemo. Znači, molim vas, Marijana, ja vam od sutra kažem, vi kada vodite jutarnji, vi ne smete da dišete. A vi morate onda da se borite i kažete, ali ja ne mogu da vodim program ni da živim ako ne dišem. E tako, te neke, takve neke stvari mi dokazujemo stalno. Rekli ste da ste 28 godina prosvetni radnik. Koliko se vaša profesija promenila od tada do sada? Od početka? Ja nekako imam utisak, ja želim da imam utisak da sam... Ide na bolje. Da sam ja ostala dosledna onome kako sam bila na početku. Eto. Da, mislim, moram prosto da budem lična jer to jeste nešto što i jeste lično pitanje. Lično pitanje i lični stav prema poslu. A nekako mi se čini da kada sam ja počinjala, to su bile te davne 90. Sad se sećam u tih 90. pa kažemo, ne znam, dešavalo se o jedno, drugo, treće. Ono što... Moram da vas prekinem za trenutak, javljaju iz režije da imamo uživo uključenje. Izvolite. Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pa evo, za početak, za vam pre pozdravljam gospođu koju poznajem već kao velikog aktivistu i svaka čast, samo hrabro napred. Hvala vam. Ali bih hteo vama kao voditeljki da više da zamenim vašoj prethodnici koja je jednostavno jako malo uključivala gledalca. Vaša televizija, režirujući onog Đuku Bizona ili Molera, kako ga ko zove, jedina je imala, bar koje ja znam, pristup gledalca. Što se tiče prosvete, mislim da je to jednostavno namera da budemo što gluplji, da znamo što manje i da je to nešto što jednostavno ne sme da se dozvoli. Nadam se da će i ovo društvo koje momentalno protestuje, da će i taj deo osmotriti, jer to šta se radi sa školstvom, to je strašno. Mislim, višak imate preko 30 đaka u odelenju, što je nenormalno, da budemo jasni, znam ja vreme, ja kad sam išao u prvi razred, bilo se 50, a je to bila 48 godina.
znate. Međutim, sad, da ideš tako da imate preko 30 đaka i da očekujete, kažete, ima ih mnogo. Napravite odeljenje od 20 đaka, prvo će ta deca daleko više naučiti. Da, upravo smo sada pričali o tome. I upravo će biti nastavnice puno lakše. A to za koje pare oni rade, sramota Božija. Znate šta, moja čerka je otišla iz jednog banalnog razloga iz ove zemlje. Ona je profesor matematike i otišla je zbog toga što za znanstveničko veće popravilo 8 ocena na kraju godine. Vidio je pukao film i onda je prvo u Bahrein, sad momentalno je u Kini, u Wellingtonovoj školi na engleskom jeziku, jer ona treba da bude 10 puta bolje plaćena nego što je plaćen profesor ovde. Ona ništa bolje tamo ne radi nego što je radila ovde. Mogu da vas pitam jedno pitanje lično, da li vaša ćerka planira da se vrati u Srbiju u nekom trenutku? Pa, ne skoro sigurno. Ne skoro, jednostavno, ko bi se vratio? Pazite, ko? Ja se divim ovim ljudima, ja bio daleko oštriji nego što su oni, da budemo jasni. Tako neko da vas poni... Hvala vam na vašem uključenju, evo čuli smo prijatno. I neke... Hvala vam, pozdrav veliki. Čuli smo i neke... ozbiljnije stvari od ovog gospodina. Čuli smo ono sa, čini mi se što je naša realnost, jer tako, nama odlaze na mladi ljudi. A kad je već u pitanju matematika, evo sad zarad javnosti da kažem da je Prirodno-matematički fakultet pre nekoliko godina radio jednu analizu i statistiku, mislim da to ni pre ni posle toga niko nije uradio. Dakle, oni su tada... analizom došli do toga da u našim školama je samo 40, dakle samo je 40% matematike pokriveno stručno. Šta to znači? Samo 40% svih fondova matematike u osnovnoj i srednjoj školi predaju oni koji su završili fakultete, prirodno-matematički, odnosno fakultet koji ima pedagoške predmete. A ostali su završili neke druge fakultete i rade kao, to mi zovemo, nestručni. Znači, to ne znači da oni nisu ljudi sa sedmim stepenom, mašinski, elektrotehnički, neki su se doškolovavali posle učiteljskog i tako dalje. Znači, imate razne kombinacije. I sada, recimo, imate ovaj slučaj da neko vrlo ambiciozno završi matematiku koja je deficitarna. Svako će vam reći, nema matematičara. Vidite? A ova mlada osoba, ćerka gospodina koji se javio, je otišla iz zemlje, a u stvari zemlja vapi za matematičarima. Pazite to. Mislim, u kakvoj smo se mi histeriji opšte našli? I onda kažemo kako će nam biti bolje. Ali nama ne može da bude bolje ako sebi ne postavimo jasne ciljeve da bi nam bilo bolje. Ne možemo da tumaramo u mraku i da govorimo želimo da nam bude bolje i nama je bolje. Ali od toga što meni neko govori da mi je bolje, meni ne može da bude bolje. Pa prosto ja moram da shvatim da je meni bolje. Zar to nije toliko jasno? Ali čini mi se da ovde nije. Imamo uključenje. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pošto sam ja, kako da kažem, slušam cijelo vreme profesorku ili ne znam kako bi rekla, ali imam jedan komentar. Pošto je jedna starija generacija koja se učila veštavno isto u inostranstvo. I mi ne možemo stalno da se skukamo na tim mladi ljudi nam odlaze u inostranstvo. I trebamo da radimo da mladi ljudi ostanu ovdje. A da li se ovi protesti i ovi nastavnici, ovi svi koji sindikati ne plaše digitalizaciju? Zašto oni protestuju? Oni bi trebali da se bore da rade, a ne da protestuju. Jer oduzeći im digitalizaciju, osoj, izvinite, jer to je čisto moja dobro namerni savjet jedne starije gospođe, da nemojte to raditi, rušite sistem, rušite našu mladost, vi ih terapizujete, jer im ne dozvoljavate, da vi tražite neke zakone i onda u omladinu učite da oni se stalno neke zakone traže koji ne znaju kako su to zakone. A mesto mi imamo digitalizaciju i uvodimo digitalizaciju, idemo u Evropu, a vi sad hoćete da nas pratite, sada recimo ja sam 50. godine
50. godine. Ja sam radila isto u prosvetnoj ustanovi i imala sam najnižu platu. A imala sam 30 mali bebi koje sam morala da ih, kako se kaže, njegujem. Ili negujem, kako hoćete. Ja se izvinjavam, ovo nije kritika. Hvala na vašem javljenju, u svakom slučaju uvažavamo svačije mišljenje. Hvala vam. Hvala najlepše. Hvala vam mnogo. Jasno, meni je ovo zanimljivo. Istina, trudila sam se, malo je ton bio loši, ali da, razumela sam šta je poruka i šta je, u stvari, šta je neka zamerka. I ja molim sve koji imaju bilo šta da pitaju da se jave. Dakle, apsolutno želim da čujem šta ljudi misle o ovome, zato što svi su nekako zainteresovani za sistem obrazovanja. Ili ste roditelj, ili ne znam, ili ste baka, deka, ili ste sami u svakom slučaju bili u školi. Dakle, svi su kroz to nekako prošli. Onda ja uvek hoću da kažem da mi imamo 8,5 miliona zainteresovanih za obrazovanje, bez obzira što u njemu, naravno, nema toliko dece. Ono što jeste činjenica, to je da nam je ova zabrana zapošljavanja zaista napravila veliku pometnju i da hoću da objasnim zašto ja mislim da smo mi tu kolateralna šteta. Dakle, ova zabrana zapošljavanja nije smišljena da se ne bi neko zaposlio u prosveti ili u zdravstvu, nego je smišljena da bi se neko zaposlio u javnom preduzeću. To je jasno. Jer, vidite, niko ne trči da radi u prosveti i to jeste naš problem. Što smo napravili takav sistem u kome od 5 odeljenja maturanata, ja jedne godine 5 odeljenja maturanata u školi koja je društvenog opredeljenja, pitam ko će studirati da bi jednoga dana bio nastavnik, učitelj, profesor, vaspitač, a onda mi se u 5 odeljenja javi jedna učenica koja hoće učiteljski, a onda u međuvremenu i ona promeni i više ne ode na učiteljski. Od 5 odeljenja, znači 150 đaka. E sad, šta možemo mi... Možemo da vas prekinemo sam na trenutak, imamo uključenje. Aha, dobro, ali ostajem dužna da odgovorim prethodno pitanje, dobro. Važi, znamo da smo stali. Izvolite. Halo. Halo, dobar dan. Prijetno, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Hvala. Vama da poželim sreću na početku rada. I samo ova gospođa što se javila pre toga, ne znam da li ona ima svoju decu, da li su ljudi i sve. Ja ne želim da naša deca budu meso i da neko diktira njima i da im ispira mozgove stalno i treba da se bune svi. Hvala, hvala, hvala. Hvala vam puno. Hvala na uključenju. Da, hvala najljepše na ovome. Da, pa dobro, naravno, tako i treba da bude. Zašto bismo svi bili istomišljenici, to već me podsjeća na Orvela. Ne bih ovde da ga analiziram, ja? Nećemo. Ali šta mi učimo svoje đake protestima? Ja bih samo to želela. S obzirom da je Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije u 17. i 18. godini pravila 5 protesta ispred vlade, najveći deo toga i svih tih dana su bili nekakvi štrajkovi. Dakle, mi naše đake učimo da se bore za sebe, a i samim tim da se bore za sistem. Dakle, mi nikako nismo protivnici sistema. Da jesmo, ja bih sada ovde, u stvari ja ne bih ni bila ovde, verovatno, nego bih bila, otišla bih negde, je li tako? Možda, ne znam, radila bih neki drugi posao. Dakle, mi naprotiv želimo da poboljšamo ovaj sistem obrazovanja upravo da bi svakom našem detetu bilo bolje. I apropo to, te mlade profesorke matematike koja je otišla, pazite, čak u Kinu, mislim, meni je to stvarno neshvatljivo. Ono jeste da je sad svet povezan, ali ipak je to daleko. Zašto da nam odlaze mladi koji žele da rade u prosveti? Mora da se ukine ova zabrana zapošljavanja. Mislim, to ja kažem mora, naravno mora, samo se umre. Trebalo bi ukinuti, ali trebalo bi ukinuti mudro, ne dozvoliti direktorima da od škola prave svoje škole privatne. Oni su ipak direktori državnih škola, molim vas, jako je važno to reći. Naš ministar ima privatnu školu i dobro, sve je to lepo. On u svojoj privatnoj školi ima 17 učenika u odeljenju, a ovde je sada stavio 33. Ok, pitajte ga ako vam nekada dođe zašto je to tako, baš i mene lično zanima zbog čega je. Dakle, moramo napraviti sistem, mi možemo da ga napravimo, mi imamo decu, mi imamo mlade ljude, mlade ljude željne da rade u prosveti, ali mudro,
mudro, nemam partijske knjižice, nemam partijskog opredeljenja. Hajmo da najbolje dovedemo da rade sa našom decom. Svi smo nekad išli u školu i vi ste, Marijana, naravno završili školu da biste ovo radili i voleli ste mlade nastavnike, učitelje, profesore. To je tako prirodno. Odličan odgovor, Jasna. Da li mislite da deca u Srbiji dobijaju dovoljno znanja, edukacije u osnovnim i srednjim školama? Da uče ono što treba da uče? To je već pitanje planova i programa. Kada je došao na mesto sadašnji ministar, on je odlučio da promeni sve planove i programe od predškolaca do fakulteta. I to radi urnebesnom brzinom. E sad, svakako bi mnogo toga trebalo izmeniti, ali sigurno ne bi sistem smeli toliko da razlabavimo. Znači, razlabavljenje ili sistem koji se razlabavio, to ne valja, zato što onda i sami nastavnici ne mogu da stignu da proprate tolike promene. Daću primer. Mi smo uveli u peti razred obaveznu informatiku. Ja ne mogu kažem da smo se mi borili, mi smo ukazivali na to da mi nemamo tehničke kapacitete da to uradimo. Jer nemamo, mislim nešto, ja bih voljela da ih imamo, da se razumemo. Mi imamo još sporne škole koje nemaju toalete, koji nemaju fiskulturne sale. Dakle, ajde da krenemo od nekog početka. Mislim, morate uvek krenuti od početka. Znate, ono, kad vas neko pita, a odakle da krenem? To obično đaci. Sad ja nešto pitam, a odakle da počnem? Počni od početka, jel? To je uvek pravi put. Dakle, mi jesmo uveli neke predmete, ali mi ne možemo da pratimo da te predmete izvode nastavnici kako valja. Mi jesmo uveli elektronske dnevnike, ali nemamo mogućnost tehničku da svaki nastavnik u školi unese u elektronski dnevnik podatke. Da, to je moje isto drugo pitanje bilo, koliko je to pomoglo ti elektronski dnevnici vama, prosvetnim radnicima, roditeljima, deci? Sad, da li se, na primjer, smanjio broj bežanja sa časova, da tako kažem, ovako, sa tim sistemom? Zašto je to dobro? Ajde da krenem sada od jednog ličnog primjera, sad ovog momenta, ono, pošto sam ja 3 u 1 i majka i profesor i sindikat, jel? Pa ajde krenemo od onog najvažnijega, to je da sam majka, jel tako? E, dobro. Moj sin je završio 6. Beogradsku gimnaziju, sad ovo pričam jer je završio, jel tako? Oni su od njegovog prvog razreda, znači naravno od prvog razreda srednje, imali elektronski dnevnik. I sada, a to je bilo pre 5 godina, i sada meni ovo kad kažu sad se uvode elektronski dnevnici, meni to nekako stvarno bude smešno, mislim, jer ja sam ušla u tu školu i to je već postojalo. Dakle, šta je tu dobro? Tu je dobro da vi kao roditelj dobijete šifru i ulazite samo u dnevnik, deo dnevnika svoga deteta. Znači, ne vidite ostale ocene, to je dobro, zato što šta biste vi gledali ocene njegovih drugova i drugarica. Znate, to je najgora moguća stvar koju možete kažiti, a onaj nije znao, a ja sam znao. Ali ko si ti da to procenjuješ? To mora proceni nastavnik. Dakle, odlična je stvar što kada nemate dovoljno vremena, hoćete da proverite, da pogledate izostanke i tako dalje, uvek sam opet za to da se sa decom razgovara pa da se deca pitaju, jel tako, šta je bilo danas u školi, ono pitanje, šta je bilo danas u školi, to je najvažnije pitanje svih vremena. Dakle, imate neki savjet za roditelje, sad kad smo već kod tog pitanja? Da, hoću da kažem da je elektronski dnevnik dobra stvar, da je dobro što možemo da vidimo ocene i nekakve crtice nastavnika, ali nikako ne smemo da zanemarujemo lični kontakt sa detetom, dakle oči u oči kontakt i naravno kontakt sa raznim starešinom i sa nastavnicima. Dakle, nastavnici i raznim starešina će objasniti to, on je znao za 4, a ovo je znao za 2 ili za 5. To samo nastavnik koji je dao tu ocenu može da objasni ili raznim starešina ako mu je ovaj preneo. Nikako elektronika ne sme da zameni humanost i ljudskost. Kod mladih, koliko su se generacije mladih promenile u odnosu na prethodne godine? Pre svega mislim na ove nove tehnologije koje su svima dostupne, kad smo već kod te teme započeli. Evo ako da vam kažem. Obzirom na to da su sada informacije dostupne svima. Najbolje što mi imamo u ovoj zemlji jesu deca. Eto. I ako neko kaže deca su ovakva, deca su onakva, onda samo pogleda, stane pred ogledalo i kaže ja sam ovakav, ja sam onakav. Tako.
I vi ste majka, i ja sam majka i kao dve majke mi možemo sada da razgovaramo o tome koji model vaspitanja koristimo, jer moje dete ne može da liči na vas i obrnuto, tako, jer se ni ne poznaju. Tačno. Dakle, modeli ponašanja su vrlo važni, vaspitanja prema tome, ako je, ja govorim sada o prosečnim đacima. Da, da. Dakle, govorim o najvećem broju đaka koji su dobra deca, koji su dobri đaci. Da li su oni, znate ono, dobar đak ne mora znači da je on odličan đak, nego razumno. Dobar je, redovno ide u školu, poštuje svoje profesore, ne pravi probleme svojim vršnjacima. Ekstreme ovoga, sad ne govorimo o ekstremima, ako budete pitali, ja ću i o tome, jel? Znate ono, ja sam baždarena na 45, mislim. Tako da svakako mislim da tim mladim ljudima treba da damo šansu, makar onoliko koliko smo imali mi. Ako smatramo da nismo imali mi, njima dajte još veću šansu. Da. Mlad čovek sobom donosi novu energiju, donosi, on je sam neko ko ide napred. Prosto mladost ide napred, mladost buja. Da. To ne možete da zaustavite. Nemojte, dajte da zaustavimo ovo odlaženje ili makar da zaustavimo nevraćanje. Neka nam odu mladi, nek vide kako je u svetu. Ali da se vrate. Ali da se vrate. E, mi lepo idemo s pitanja na pitanje. Premijerka Ana Brnabić kaže da su prioriteti vlade obrazovanje i digitalizacija. Često se može čuti u njenim izjavama to da će država učiniti sve da se stvore uslovi da mladi ostanu u Srbiji. Recite mi šta je to što je vlast u Srbiji uradila kako bi mladi i obrazovani ljudi ostali u svojoj zemlji, u njoj stvarali, radili i na kraju krajeva formirali svoje porodice? Možda to nije pitanje za vas, da, ali ipak... Na to pitanje ste već dobili odgovor od prvog gledaoca. Tačno. Je li to tačno? Dakle, gospođica Ana Brnabić, da, ukoliko gleda ovu emisiju ili možda ju neko prenese, evo ja sugerišem da se prenese prvo pitanje i odgovor vašeg gledalca, jer ja nemam tu ništa da dodam, niti da oduzmem, niti da dodam. Da li smo nešto učinili? Verbalno mi smo učinili čudesa. Suštinski, mi jesmo pokušali da digitalizujemo Srbiju, ali to je jedan proces. Ana Brnabić je u aprilu mesecu, neposredno pred protest Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, koji je bio 25. aprila baš ispred vlade, rekla da će 1. septembra 2000, samo malo, 19. godine, da. ne, izvinjam se, 18. sad je, znači 1. septembra 2018. svaka škola imati brzi internet i svaka učionica imati ili laptop ili tablet ili neku vrstu komunikacije. Molim vas, ako sam pomenula 1760 škola, računajte puta koliko je to odeljenja fizički, koliko je to učionica, koliko je to brzog interneta. Da li je to neko mogao da izjavi u aprilu za septembar? Pa verovatno je mogao samo onaj ko ne zna šta je Srbija. Srbija nije krug dvojke. Srbija nije škola u krugu dvojke. Srbija je Srbija razuđena. Do nekih mesta, sad kad je bio sneg, vi ga više nemate u Beogradu, do nekih mesta u Srbiji ne možete doći zato što su zavejana. Dakle, sve je to Srbija. I tamo ona škola koja ima 5 đaka je Srbija. I nemojmo gledati samo Beograd. Ja ne mogu to da shvatim. Da neko sedi tako visoko i da gleda samo Beograd i krug dvojke. Ljudi, manite se toga. Dajte da zaista krenemo u jednom pravcu, postavite sebi, kao što kaže svaki nastavnik, dobro, kratkoročni i dugoročni cilj. Šta je kratkoročni? Kratkoročni je da ćemo pokušati da ispravimo planove, programe. Dugoročni je da će naše obrazovanje moći bolje se kotira u svetu i da će naša deca znati više i prodavati svoje znanje u svetu, ali imati uslove da se vrate u Srbiju. Još jedno pitanje za kraj. Čitaću, u otvorenom pismu za javnost građanima su se obratili prosvetni radnici i saradnici Beogradskog filozofskog fakulteta, koji su pružili podršku svima koji su proteklih nedelja izašli na proteste protiv diktature. Da li vi podržavate proteste 1 od 5 miliona? Kad sam malo pregovorila o protestima, to su bili protesti prosvetnih radnika. Razumem. Možda čini mi se da ova druga gledateljka vaša nisam možda bila dovoljno jasna. Ja kao mislim da svi prate ono što rade profesori. Dakle, mi svakako podržavamo svaki vid bunta opravdanog građanskog,
Sama organizacija će odlučiti da li će naša organizacija, dakle vrh organizacije, što je naš glavni odbor, će odlučiti da li ćemo se mi, eto da kažem, tako zvanično obratiti kao i ovi profesori Filozofskog fakulteta. Samo hoću da kažem da treba svi da budemo na istoj strani i da se okrenemo suštinski obrazovanju i mislim da će svima biti bolje. Jasno, hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama. Slede vesti, a mi se vidimo za nekoliko minuta.